majstore. Jel mogu najpre kafu da popijem? Ne možeš. Žurić. Tek sam predošao, čoveče. Ajde, nož u ruke. I pazi kako radiš, neću klanje. Tebi su izgleda već klani. Tako je kad se sam briju. Uvijek se useče. Mogu si voljeti sad sam da se obriješ. Hoću pristojno da izgleda. Za koju priliku? Za svadbu? Za sud. Ja ličiš mi na sudiju. Ja sam optužen. A, to li je? Nemoj to da misliš, čuđavaš nego lepo da me udesiš. Udesio si se ti sam, prijatelju. Slušaj ti, važno je da me ne isečeš. To se podrazumeva, Šuda, nikad nikog nije posekao. Nisi bre? Što si lepo tu? Što ležiš bre? Imam nizak pritisak. Pa šta sad? Ništa. Kako ništa? Pusti mi, bre, moram da ležim. Ti da ležiš, a ja? Ti sedi. Dokle da sedim? Čuješ što te pitam? Dokle misliš da se izdržavaš tu? Bre, majko mu, da li si čovjek bez duše? Kad mi padne pritisak, moram da prilegnem jedno pola sata. Kako pola sata, budalo jedna? Suđenje samo što nije počelo. Možda i to da se skrati. Kad bi skuo kafu. Ne smem da ustajem. Evo ti da. Diži se bre odatle. Hoću. S desninom.